poštovane kolege, nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, sastanka sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije i sastanka sa ambasadorima zemalja Kvinte, obratit će vam se predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Gospodine predsedniče, izvolite. Dame i gospodo, poštovani novinari, nekoliko informacija i neću, upravo zbog izborne kampanje, ni da odgovaram na pitanja, niti da zloupotrebljavam vreme, već ću prepustiti Daliboru Jeftiću, danas i predsednik opštine Štrpce, da vam se obrati i kaže nešto o detaljima današnjih susreta. Imali smo sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost, razgovor sa Srbima sa Kosova i Metohije, razgovarali sa predstavnicima Kvinte, razgovarao sam dodatno i sa predstavnicima, odnosno ambasadorom Ruske federacije u Beogradu i otpravnikom poslova kineske ambasade, gospodinom Tijanom u Beogradu. U sledećoj situaciji, naime, najpre smo na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost razmatrali sve političke, ekonomske i socijalne aspekte ukrajinske krize i problema sa kojima se suočavamo, dali nove zadatke, podelili nove zadatke u najboljoj veri i želji i nadi da možemo da ublažimo sve posledice najteže krize koja je zahvatila svet od Drugog svetskog rata na ovamo, dogovorili kupovinu dodatnih količina nafte za naše strateške robne rezerve, energetske rezerve i vojne, ili kako se to naziva već, ratne rezerve, dakle, dogovorili dodatnu količinu mleka u prahu koje moramo da nabavimo, dakle, a koja nam upravo kreće iz jedne od zemalja Evropske unije ka Srbiji i to hiljade tona. Dogovorili druge važne stvari za našu zemlju, ali u drugom delu sednice Saveta za nacionalnu bezbednost i naravno u razgovoru sa Srbima sa Kosova i Metohije govorili smo o odluci Albanaca da ne dozvole održavanje izbora 3. aprila i o svim konsekvencama i svim, dakle, aspektima i mogućim posledicama takvog čina. I to nije pitanje samo da li će ljudi Srbi sa Kosova i Metohije moći da glasuju ili ne, dakle, nije pitanje samo zaustavljanje njihovog demokratskog prava, njihovog ućutkivanja, to nije pitanje svakako ko bi od političara dobio najveću podršku i koliko bi glasova time izgubio ukoliko oni ne mogu da učestvuju, ako je to, čini mi se, svima potpuno jasno, već je to pitanje i bezbednosti, to je pitanje političkog opstanka Srba na Kosovu i Metohiji, to je pitanje egzistencije tih ljudi. Upravo zato smo, želim da vas obavestim, pošto je i Bislimi i neki drugi su govorili kako nije tačno da su Albanci odbili da podrže održavanje srpskih izbora na Kosovu i Metohiji, želim da vas obavestim šta smo mi sve činili i koliko ustupaka smo učinili u pregovorima pod pokroviteljstvom i Kvinte i Brisela, svih, dakle, šta je to sve na što smo pristali i na kraju nisu hteli da pristanu jer su od nas tražili bukvalno de facto priznanje nezavisnosti Kosova. Dakle, u pismu koje je trebalo, suštine u tome ko traži od kosovskih vlasti da se organizuju izbori pod pokroviteljstvom OEBS-a, dakle, gde bi OEBS čuvao biračka mesta, vodio računa da ne bude krađa na izborima i gde bi nam dostavio džakove sa glasovima i zapisnicima sa biračkih mesta. E sad da vam kažem na što smo mi sve pristali. Dakle, kaže se, in accordance with the liaison arrangements, please inform relevant Kosovo governing authorities. Dakle, mi smo pristali da ubacimo governing authorities. Pristali smo u drugom pasusu da ubacimo da se pita Kosovo za saradnju da omogući OEBS-u. I na kraju čak smo rekli da se stavi oficir za vezu srpske vlade. Ništa od svega toga im nije bilo dovoljno jer su one tražili samo jednu formulaciju. Vlada Srbije moli ili traži od vlade Kosova.
Mi smo naravno ovo sve mogli jer smo se konsultovali sa našim ekspertima i znali smo da ovo ne znači priznanje Kosova, jer Srbija neće da prizna nezavisnost Kosova. Prihvatili smo bezbroj kompromisa, bezbroj besmislenih stvari na kojima su insistirali, samo da bi ljudima omogućili da izađu i da glasaju za onoga za koga žele da glasaju. Ali su oni insistirali i tražili samo jednu stvar, a to je da Srbija prizna nezavisnost Kosova. Srbija to nije mogla da prihvati i Srbija to neće da prihvati. Bez obzira na cenu. I nikakvi glasovi, ničija vlast nije toliko važna koliko nam je važna naša država. I zato na to nismo pristali. Međutim, danas, ja sam danas ovde u palati od 11:30, sad je koliko, 7 sati već. Pre toga sam bio na svom radnom mestu u predsedništvu, sastanak je ovde bio za sastankom. Razgovarali smo sa svim predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije i dužan sam, i to je moj dogovor sa njima, da prenesem precizno šta se odigravalo i da prenesem to da po prvi put nismo mogli da imamo u potpunosti dogovorene i usaglašene aktivnosti. To ne znači da između nas postoje bilo kakve smetnje na vezi ili nepoštovanje ili bilo šta. Već sam zamolio naše Srbe sa Kosova i Metohije, koji su me danas pomalo iznenadili svojim nešto radikalnijim predlozima. Zamolio sam ih za strpljenje, za trpeljivost, da izbrojimo do 10 i da svi zajedno onda reagujemo. Takođe sam im rekao da ću uvek biti uz njih i da nije problem da me danas preglasaju, da ću ostati uz njih i da nikada neću okrenuti glavu od našeg naroda na Kosovu i Metohiji, ali da ih molim da još jedan put razmisle i da poveruju mom iskustvu, političkom nosu i težini trenutka u kojoj se nalazimo i težini okruženja u kojem se nalazimo. Naime, Srbi sa Kosova i Metohije gotovo jednoglasno su tražili ne samo da se istupi iz svih institucija odmah, već su tražili da 435 policajaca na severu ostavi oružje, napusti regionalnu policiju. Po prvi put i ljudi sa juga, predvođeni Daliborom Jeftićem, su se sa tim saglasili. Obično bi oni bili za ostanak u institucijama. Ovoga puta su i oni tražili napuštanje svih institucija. I ja ih razumem zbog terora kroz koji prolaze i u Sireničkoj župi i u svim drugim delovima Kosova i Metohije. Ja sam ih zamolio samo, odnosno postavio sam jedno pitanje. Ok, uradimo to danas, šta je dan posle? Nije problem, mi ćemo da preuzmemo na sebe finansijski teret. Ali dan posle, plašim se da bismo mogli da uđemo u začarani krug ratnih sukoba bez kraja. I zato sam zamolio samo za dodatno strpljenje i da nastavimo ove razgovore oko 8. 9. aprila, a da ćemo svakako još razgovarati oko samih izbora. Postoji tu nekoliko opcija, spremit ćemo posebna i biračka mesta u najbližim opštinama samo za ljude sa Kosova i Metohije u centralnoj Srbiji. Naravno, to će značiti da će izaći 15-20% od onih koji su planirali da izađu. Ali bit će još njihovih ideja i morat ćemo da se sastanemo još i pre izbora da vidimo šta i kako. U svakom slučaju, ja razumem težinu pozicije našeg naroda. Nisam razumeo, nisam shvatao da su ljudi spremni bukvalno da žrtvuju sve svoje i da su siti bukvalno svega što im se na Kosovu dešava. Neki od ljudi su govorili da su spremni i na sukobe, neki da su spremni i na odlazak. Ja sam ih molio da
ostanu na Kosovu i Metohiji, da čuvaju naše ognjišta, srpska, da će država biti uz njih, ali da država samo moli za malo razumevanja i za to da možemo da izračunamo šta je to što nam je činiti. Jer kad jednom uđete u tako nešto, onda iz toga povratka nema. Ako uđete, nemojte da ulazite, da gubite i da nanesemo trajnu nesreću našem narodu. Već čak i ako ulazimo u tako nešto, da onda iz toga izađemo kao pobednici. A u to nisam siguran u ovom trenutku. Tako da sam ih zamolio za strpljenje. Oni su rekli, bili su fair, da meni lično veruju da neće sa drugima ne da razgovaraju i da traže da ih primim opet za koji dan. Ja ću opet da sednem da razgovaram. Mi ćemo među vremenu različite finansijske aspekte da izračunamo, da vidimo šta je to što možemo da podnesemo, šta je to što ne možemo da podnesemo, oko prihvatanja tereta zaposlenih, naravno. Što se Kvinte tiče, obavestio sam ih o svemu tome. Oni su, ja mislim i očekujem da će Kvinte jasno, i to nadam se tome, da će jasno da osudi ponašanje Prištine, da to neće biti slučaj i priča o dve strane. Ambasador Rusije je u potpunosti razumeo stavove koje Srbija ima. Ambasador, odnosno otpravnik poslova Narodne republike Kine, je u potpunosti saslušao i već preneo Pekingu sve što sam imao u popodnevnim satima da mu saopštim, i onda sam se ponovo vratio na sastanak sa Srbima sa Kosova i Metohije i možda smo nešto 6 sati kasnije, 7 sati kasnije, možda su 6 sati kasnije, možda smo nešto hladnije glave razgovarali, pa su oni bili spremniji da me saslušaju. Ono koliko sam ja razumeo, to je da ste se vi dogovorili da organizujete proteste, demonstracije narednih dana, u šta se ne mešam, to je vaše demokratsko pravo. Protiv, pretpostavljam, prištinskih vlasti u različitim delovima Kosova i Metohije. A ja ću sa njima narednih dana ponovo razgovarati, jer moram da se konsultujem i sa svojim kolegama i sa svojim timom iz predsedništva i sa ljudima iz vlade Srbije, da vidimo šta nam je činiti u svakom slučaju. Ono što sam pokušao da objasnim ljudima, našem narodu, predstavnicima našeg naroda sa Kosova i Metohije, je to da neki u regionu igraju igru protiv Srbije na sledeći način. Oni žele da nas uvuku, da nas obeleže kao nekoga ko je protiv zapadne civilizacije, da bi nam postavili zamku i da bi nas ponovo uvukli u sukob u kojem bismo mi dodatno izgubili, jednom zauvek bili proglašeni za takozvanu parija državu, da bi nam bile uvedene sankcije u najmanju ruku ili u još gorem smislu da bismo bili fizički onemogućeni da ikada više pomognemo našem narodu. Tu vrstu zamke, tu vrstu klopke moramo da izbegnemo. Ja ne izmišljam klopku da bih izbegao nacionalno odgovorne poteze ili da štitimo naš narod na Kosovo i Metohiji. Jer ja sam rekao već našim ljudima na Kosovo i Metohiji, ono što se događalo i 2004. godine i na nekim drugim prostorima, to Srbija više ne može da dozvoli. I znam ja i svoje obaveze i znam i naše odgovornosti. Ali mi moramo da budemo pametni. Moramo da čuvamo svoj narod i na Kosovu i Metohiji i u celoj Srbiji. Moramo da čuvamo svoju zemlju. Moramo da pokušamo da budemo mudri i moramo da sačuvamo mir. Oni nas bukvalno uvlače, pokušavaju da nas uvuku u sukobe. I ne vode slučajno koordinisanu akciju, veoma dobro koordinisanu akciju. I delovi Podgorice, cela Priština i deo pojedinice iz Zagreba, Sarajeva i drugih iz regiona kojima Srbija nikada nije dovoljno slaba, nikada dovoljno mala, da za njih ne bi bila suviše velika i da je ne bi napadali.
Upravo zato smo sve ovo uradili i nastavit ćemo naše razgovore, nastavit ćemo naše dogovore i hoću se zahvalim našim predstavnicima Srbima sa Kosova i Metohije što imaju poverenje i što znaju da sve što sam rekao nisam rekao zato što im ne verujem koliko je teško ili zato što nisam na njihovoj strani, jesam u potpunosti, već zato što je moja obaveza da sagledavam dalje, da sagledavam na ozbiljan i odgovoran način i na kraju zna se ko bi snosio i najveću odgovornost za bilo što što bi moglo se desiti. A ono što nam je najmanje potrebno u ovom trenutku, to je bilo kakav nemir, bilo kakva nestabilnost, bilo kakav incident. Predugo sam govorio. Ajde, Dalibore. Pa da, nećemo odgovarati na pitanje danas niko, pa da privodimo kraju.